kraju, veliko mi je zadovoljstvo da predstavim večeras dva benda koji su predstavnici pravog rock i hard rock zvuka i koji svojom muzikom vraćaju neka bolja i lepša vremena. Verujem da ćete uživati u muzici oba sastava. Jedan je imao pre koji mesec dana vatreno krštenje kao preduka kraljevskom apartmanu. Oni dolaze iz Niša, zovu se Opposite Way i promovišu album koji se zove Hladna i Gled. Molim vas, velike hvala za njih. Njihova kombinacija 70s i 80s hard rocka je zaista unikatna i mislim da uzmaju da će zauzeti pravo mesto na domaćoj muzičkoj sceni. Dame i gospodo, prvi sastav večeras Opposite Way. Hvala puno, dobro večer ljudi. Nada
srce benzine. I zapali